Za šoping kad se ide za posebne prilike. Išli smo na svadbu, moji devojci su nedostajali cipelice. Za one koji ne znaju, to traje minimum 5 dana. Prođe se 500 km, uđe se u 500 radnji, Ljuboj, ajde uđemo u ovu pekaru, ko zna, možda ima i tu nešto. I sad to ovako izgleda. Prva 3 dana vi se upoznajete sa cipelama na dodir. Vi ih nešto pipkate, one vam nešto govore, vi pravite neku bazu podataka. A posljednja 2 dana se lomimo oko 2 para. To nisu 2 para na istom rafu, ni u istoj radnji. Jedno su na ovom delu grada, drugi su na ovom delu grada. Pa Ljuboj, ajde da probamo još jednom ovaj, pa da probamo još jednom ovaj, pa još jednom ovaj, pa još jednom. Pa ih slika, pa ih snima, pa ih šalje mami, tetki, sestri. Pa šta misliš, pa kako će da mi stoji? I ne posle 5 dana agonije, ona ode na svadbu u starim cipelama jer je nove žuljaju. Ovo ne zaslužuje aplauz. Ne. Jer ovo nije kraj agonije. Sad ima nove cipele, ima novi problem. Nemam šta da obučem. Rekao, Ljuboj, bili smo pre mjesec dana na svadbi i nosi to što si tad nosila. A glupo je. Jer je opšte poznato da na svadbama ulazi stoje ljudi sa slikama sa prethodne svadbi kao Jel vas nije sramota? 2 svadbe za redom. U mjesec dana. Ajde. Šalim se, nema to, ali mi na Balkanu imamo nešto što ima samo na Balkanu. Imamo ljude koji na ulazu zapisuju koliko je ko šta doneo. I to obavezno najnamrgođeniji iz familije, znaš što radi? Koji te gleda onako, 50 evra, a? Doćemo mi tebi na svadbu, jebala te tka za jug. Onda ide 3. deo agonije, kad već potpuno poludi. Idi ti bez mene, neću ja da idem. Da li postoji jedan muškarac na ovom svetu koji je rekao, okej, idem ja, ne čekaj me, doću kasno. Taj da je otišao, taj je odigrao svoje posljednje kolo. To je, završit će ko on večeras, znate, to je to, znaš, nema za njega. Međutim, kako da te pusti, idemo sutra, znaš, idemo, kako te pusti, ti stalno se ponašaš preko životinja, ti si nenormalan, mora da ide s tobom, sutra u 11 krećemo, u 10 mi je šminka i frizer, a to nikad nije zakasnilo, jel tako, to nikad nije bilo problema. Sad, devojke, vidim aplauzom odavde. Koliko vas je, bar jednom u životu, plakalo zbog frizera ili ga proklalo od crko da Bog da jebem ti mater? Sve. A zašto? Vi dođete kod njih, vi pola sata pregovarate. Znaš, pa to su neki latinski izrazi, to je neki baleaž, dekupaž, nešto, pa to, reko šta rade, evo te zagovaraju 3. svjetski rat, čoveče, ništa mi nije jasno. To su pregovori, pola sata, ja sam vidjela na Pinterestu, ja sam vidjela na Instagramu, u katalozi se vade i posle pola sata pregovora uzmete časopis ili telefon i tačno vas boli kurac šta vam rade gore. I znaš, onda posle pola sata digne glavu i kao, jebem ti mater. A mi muškarci, koliko god da nas ima ovdje, mi imamo svi jednu istu frizuru koja se zove kako? Kao prošli put. Tako je. I nema problema. Ti dođeš kod nekog frizera prvi put, ti mu kažeš kao prošli put i on zna tu frizuru, jebote. Kao prošli put, nema problema. Slave, isto, agonija. Jel ovdje isto slava haotično kao u Srbiji? Katastrofa, to se tamo nenormalno, to se 3 dana jede, pije. U Srbiji na slavu se ne zove, čoveče. Doduše, mi u porodici nismo zvali na slavu, ali to je iz ekonomski opravdanih razloga. Tako su bar meni predstavili. To kod nas, to što dobiješ, to ti sleduje. Hoćeš da uzmeš drugo parče, znaš, tata reaguje koje... Oni Srbi nenormalni stoji iznad tebe kao moralna podrška. Ajde, komšija, jedi, mi do salate, ovdje salate, mico nestalo. One čaše ko magične, koliko popiješ, ono se toko napuni, jebote. Mini čudo, svi na kraju slave ko čepijani. I svi dolaze i svi odlaze kolima sa slave. Rekao, jebote, kako? Bolje vozim kad sam pijan. I svi imaju računicu kao računaju na kraju slave 2 piva od 0,5 puta, dakle to je 5%, naš puta, komšija, koliko beše stepeni ova rakija puta 45%, sve to sa 500 dinara podeljeno što će dati panduru, u redu je. Može, vozi. Ima i čudne neke, jel imate ovdje isti običaj kao u Srbiji što imaju, kad ti komšija donese tanjirić sa recimo parčetom torte, ti taj tanjirić moraš da vratiš pun. Znate vi koliko mi tanjirića imamo kod kući?
Znači, pun špajs tanjirića. Komšinica već 2 servisa komplet kupovala. I uvek mi se zalomi na svadbama i na slavama neki lik koji je došao onako, pogotovo na slavi. Znaš, koji je došao sa ženom, koja je ceo dan bila pod haubom, sređivala se, obukla najbolju haljinu koja ima, šljašti sva, najcrveniji karmin, gospođa ide sija ko novogodišnja jelka. A on došao u majici turnir u malom fudbalu Dragačevo 2009. onako, koja je blago pocepana ovde, i izvali se preko stolice, onako ima mešinu naravno i samo kenja cela večer. Ja znam zašto je krenuo rat u Ukrajini, ja znam, on sve zna. I onda mene kao, ti si iz Skoplja. Rekao, ne. Ja sam služio vojsku u Skoplju, ti mora znaš Dimčeta. Kao da je nas 30 u Skoplju i mi se svi znamo, znaš kao. A znate šta je najgore? Što vas on ubedi da znate Dimčeta, jebote. On te, znaš ono, FBI, američka vojska, elektrošokovi polivaju te vodom, ne izvuku istinu iz tebe. Ali te ovaj ubedi da znaš Dimčeta, jebote, Dimče, jebote na pumpi što je radio, jednu pumpujem u Skoplju, znaš kao, Dimče na pumpi što je radio, brate, Dimče sa cecom što se zabavljao, znaš, Dimče. Ti posle pola sata imaš sa onaj samoglasnik neprijatnosti, Dimče sa pump... Ma da, sa pumpe, Dimče, što ne reče odmah, jebote. Ti imaš te samoglasnike neprijatnosti u nekim situacijama, to je, kad ti ovaj poznaje sa Dimčetom, a drugi je, kad ti ide neko u susret i po osmehu mu vidiš da te zna. A ti ga kroz maglu znaš, ali imena nema šanse setiš. I onda si u fazonu, tražiš ime u glavi, nema šanse setiš, i kad je gusto ono, desi Miki, znaš, desi Miki ili Baki, to su sjajne zamenice, evo te. I tu se ne završava agonija na svadbama, dođu slike. Mi muškarci, mi smo spremni da izgledamo lepo na svadbi prvih 15 minuta. I nosimo naravno odelo sa mature, znaš, ja još čuvam moje sa male mature, znaš, paše što da ne. Ali ja imam sako i kravatu na sebi prvih 15 minuta, možda do predjela. Posle ne znam, gde mi je sako, gde mi je kravata, s kim sam došao, na čiju svadbu sam došao. Jebe mi se, znaš. I onda stignu slike. Ti si na njoj ispao majka da te ne prepozna koliko si ružan. Ona je ispala prelepo i gleda kao, ova nam je prelepa. Ovakvu sliku nikad nismo imali. Mora da je kupimo. I onda da 200 evra na slike, stavi ih u biblioteku i više ih nikad ne vidimo. Jeste se večeras dobro proveli, generalno na ovom festivalu? Znači, možemo da nastavimo sa stand-upom generalno u Makedoniji, u regionu, da. Ja sam srećan kad ljudi kažu, da, super je posao koji radite, jer mi smo stvarno naši da se bavimo nečim čime volimo da se bavimo. To nije lako u životu. Nije lako naći čime želiš da se baviš, jer pre svega kao dete imaš jedan san, a s druge strane imaš roditelje. A što roditelji umeju da ti useru svaki san, jebote. Rekao, nije ni čudo što ovi superheroji, niko nema roditelja od njih, jebote. Zamisli, hoćeš da budeš superheroj. Zamišljaš sebe onako u sjajnom modelu koje ti ide uz telo, tu tvoje slovo, plašt, onako viori, odeš kod tate, tata, hoću da spašavam svet. U ovome, sine, pedera sam napravio, jebe ti život. Onda odeš kod mame, mama, hoću da spašavam svet. U ovome, sine, pa ovo je tanko, ne mogu da ideš, pa prekladit ćeš si pravu kosu, pa znaš kao, mama, nemoj da brineš, ja ću da letim. Da leti? Drogira se. Onda odeš kod babe, baba, hoću da spašavam svet. Važi, sine, aj ti nešto da pojedeš. I nikad ne odeš, jer babu ne možeš da ubediš da nisi gladan. Ti kažeš, nisam gladan, a baba ima neznačajan pogled. Samo malo. Moja baba je iz Skoplja. Samo malo je značilo vekna hleba sa džemom i šećerom preko. Mene su pitali kako ćeš ti da izdržiš ono kao život u Beogradu, seliš se iz drugu zemlju. Ja sam izdržao Coca-Colu sa šećerom u njoj. Zato što je tako bila manje gazirana. Piće sa najviše šećera u sebi je dobijalo još šećera. Mene ne može nuklearni rad da uništi sada. Ja sam obložen šećerom. Kako ću da preživim?